prsluk. Motherfucker gang. Novi Zavet, prsluk. Novi Zavet, rock and roll. Kraj srca, prsluk again. Stay safe. Dragi moji prskovci, poštovani gledalci, aplauz, tako je, nemojte se stiditi. Zadenite palče za prsluk. 7633. izdanje i večeras, iako je leto, iako je 7777 stepeni iznad nule, naravno, ne smeta nam da nam svira ACDC u pozni, ne smeti da posetimo Rolling Stones-e i ne smeta nam da budemo veseli, raspoloženi, nadam se simpatični i kreativni. I u večerašnjoj emisiji imat ćemo mnogo gostiju, interesantnih, provokativnih, lepih i šarmantnih, naravno. Vidim da su se počeli već muvati tamo u publici, što znači da će atmosfera biti dobra i interesantna. Jako su udati, oženjeni i tako dalje. Što se tiče ove emisije, ja moram da kažem da je s nama neprikosnovena, jedinstvena i najbolja odmenska voda, naravno. Evo sad, ne znam kome snima ova kamera, naravno. To dok Mirka ukapira, ono, levo, desno, desno, levo, ali nema veze, tek se probudila. Dakle, odmenska voda, gde, šta, kako i koliko pročitat ćete na vašim ekranima. Ono što ja mogu da kažem, da ubrzava metabolizam, da se deluje blagotvoreno kod bolesti bubrega, mokraćnih puteva, bolesti organa za varenje i tako dalje. pH 8.1 znači savršena, jednom rečju, otkrivena u 12. veku, služila za vidanje rana, u svakom slučaju u emisiji Prsku i Genijer. Naravno, mi se borimo za naše zdravlje i propagiramo sve što ima veze sa zdravljem. Što se tiče leta, leto je stvarno, velike vrućine, exit u toku, highway na exitu. Za moju scenografiju zadužen bio Giovanni i naravno uz ekipu koja je napravila... Da, aplauz za Giovannija, molim vas, to je... Canon M iz Novog Sada je oštampo sve ovo, jeste skupo, ali je fantastično i to znači da smo kao milion dolara, kako bi vi imali običaj da kažete. Sa moje desne strane Zederica, šarmantna, umri muški 4 je zovu neki iz milja. 063-808-1808, otkriću tajnu, muvaju je svi i dobili su ono umri muški 4, znači niko je nije smuvao. Nije ona kao neke moje drugarice sa splava, kupiš ono, kako se zove, one pelinkovac i završiš priču, ali dok, nema veze, šta ćete, to je normalno, leto, mladost, ljubav, erotika i tako dalje. E, sad smo došli na red, kad si već kod leta, pogledajte ovo, molim te kameraman, Faktor M iz Niša, nešto što je stvarno veliko otkriće za ovu godinu. Zašto? Zato što odlazimo na letovanje, pocrnimo, ne izgorimo. Ima losion za samopotamljivanje, onda dečiji losion, pa Faktor 36. Ovaj Faktor 36 je interesantan zato što je samo za plavušice, onaj svetliji ten. Znači da pocrniš, da ne pocrveniš, izgoriš plavušice. Evo imam jednu plavušu u publici pa ćemo je dati Faktor 36. U svakom slučaju, mnogo razloga da ostanete večera s nama. Gledamo se na svim televizijama na kojima se gledamo, 41 je u nizu. Najbolje informacije možete dobiti iz dnevnih novina koje se zovu Kurir. U Kuriru moja veca Pandurka piše gde, šta, kako i koliko. Malo je opalila po ovom izboru za mis. Baš ću pitati gošće, hoću da date aplauz, slobodno, slobodno. Ovde nema ono ko u američkim filmu. Naravno, Kurir najčitaniji dnevni list, Svedok najčitaniji nedeljnik. I a prstok najgledaniji nedeljnik. Ajmo mi da slušamo muziku za početak emisije po vašim željama, hit sa festivala Budva 2007, Maja Nikolić i Delirium, Delirium. Tam, tam, ta, da, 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 da. Bravo, Maja Nikolić, Delirium, odlična pesma, ZD 063-808-1808. U večerašnjoj emisiji imaću na moje veliko zadovoljstvo, tako je, šalji poljubce svima u ovom svetu, umri muški 4. Dakle, imaću zadovoljstvo da ugostim jednu damu koju sam obožavao još
kad sam studirao medicinu i imam par njenih slika, tako da ćemo da ćemo večeras pričati naširako i na dugačko. Iako je ovde vruće 7000 stepeni za nule, pitate kako održavam zederice, naravno da ih održavam kod mog druga Leonarda, pogledajte. Odeš, treniraš, evo, znam da zaboli kičma ako ne stojite na nogama, ali trebate stajati na prstima i neće boleti. Pro efekat vibrirajuća platforma, skidate kilažu za dva meseca maksimalno. Znači, zdravo, efikasno, nada se kreativno. Ajmo mi na muziku, pošto se mnogo gledamo u dijaspori i mnogo sam pisama dobio iz dijaspore, ja se trudim da ispunim sve vaše želje. Naravno, ovde postojimo isključivo zbog vas. Gospodin Čira i njegov bend u Parizu imaju nastup. Ja sam trebao da se pojavim sa njima, naravno, ali ove nedelje neću. Zbog nekih obaveza, izvinjavam se ljudima u Parizu koji su očekivali, ali Čira i Parizska kobra nastupaju, tako da slušamo jedan kolo za naše ljude u Parizu i onda se vraćamo u studio i idemo sa gostima. Ajmo, Čira, najbogatiji, najtalentovaniji violinistina, šalim se na harmonika. Kao što vidite, nova špica za emisiju Prsluk Again, bravo! Idemo dalje, vreme neumitno teče, naravno pije se isključivo najbolja, kao što ste videli u reklami, odmenska voda sa izvora Svetog Save, služi za vidanje rana u 12. veku našim ranjenicima, a danas je bakteriološki najispravnija voda na našem tržištu. Ljudi, volim ACDC, volim naše goste. Pre nekoliko dana bio sam na jednoj od, nemam baš puno vremena da idem po promocijama, ali njega sam morao da ispoštujem pre svega što je pošten u svom poslu i što se onako kroz krv i znoj probio do mesta gde sad trenutno se nalazi, a nalazi se pri vrhu. On se zove Marko, preziva Bulat, aplauz za njega, mole vas. Pa gde si, Marko? Vidim da si desnu ruku već polomio. Nije, bravo, leva. Leva, od srca. Izvoli, sedi, brate, promocija novog albuma. Završila se kako treba. Jesi zadovoljan? Jesu. Sad ćemo da vidimo, leto ide. Nadam se da će biti neka od pesama letnji hit od septembra. Malo pojačana ta promocija u vidu gostovanja na televizijskim i radiostanicama. Odlično. Ja koliko sam vidio, ceo album je neko malo inspirisan Tomom Zdravkovićem, što je naravno pozitivno. Pa inspirisan je ka fanom. U suštini ja jednu pesmu sam posvetio Tomi Zdravkoviću, koja se zove Tvoje pesme. Urađeni spot za tu pesmu. Ta i duh i energija kafane mislim malo da fali. Ja sve što sam napravio je u kafani, tako da... Ali je potpuno drugačije od svega što si do sad radio, bar se meni čini da je drugačije od svega. Pa jeste od albuma, ali se uopšte ne razlikuje od onoga što ja radim u kafani. Odlično, aplauz. Opet je to to, aplauz za Marka Bulata. Sad si nekako onako pravi iskonski narodni, što je na kraju krava i poštenije nego praviti, jel tako? Bilo kakve kompromise sa turbo folkom, pošto ti od uvek bio nešto između, a sad si baš ono kafanski, što meni naravno se više dopada, zato smo te odmah izvali. A vidim da i moje zederice lepo reaguju na tebe i dobro je što nisi došao sa ženom, jer ova je emisija širokih shvatanja. Tako, ajmo dalje. Ona je najpoznatija srpska slikarka, bavi se dizajnom. Naravno, sad će imati i modnu reviju, Tesla njegov, što sam čuo, pa je onda uradila sliku koja će biti pored Monalizine i meri se koja je bolja, da li Monaliza, da li ona. Olja Ivanjicki, aplauz, molim vas, veliko poštovanje. Ljubim ruke, Olja, izvolite. Izvinite što ste malo čekali. Kako ste vi? Pored nebeske kafane. Pored nebeske kafane. Jel vam se sviđa taj naziv nebeska kafana? Sviđa mi se. Ozbiljno? Divan je. Jer Marko Bulat je jedan od retkih muzičara koji je ovako baš privržen crkvi i pravoslavlju i nešto mi je... A i nedostaje na nebu. Nedostaje na nebu nebeske kafane. Nebo do sad nije nudilo. Jel mislite da nešto stvarno postoji kad odemo? Marko, ti? Čovek peva. Ili se tešiš? A ne, ovako, nebeske kafana verovatno ne postoji, ali... Postoji drugi vid pevanja, to je anđelsko pevanje, ali... Pošto ja ceo život radim u kafani, kada me pitaju zašto nebeska kafana, ja kažem, kada se okončao moj ovozemaljski život, nadam se da postoji neka nebeska kafana, da ću samo nastaviti da radim ono što radim. Nadaj se, dobro je dok imamo nadu, to je najbitnije. Tako, Olja? Naravno. Nažalost, ja mislim da nema ništa posle ovog života, zato treba živjeti punim plućima. Kao i ti, vidim, polomio si ruku, kaže da te cura nije slušala i ovaj... Ne, ne dižeš ruku na žensku. A, ne dižeš ruku na žensku, zato sam ti i pitao, zato što znam, ali znam i ljude koji dižu. Aplauz za Olju Ivanjicki, molim vas. Jesam nešto pogrešio?
po pitanju Monalize i vaše slike, koja mojim... Niste, ali za sada je to projekt, što bi rekao. Projekt? Projekt, ali na kome ću raditi. Da stvarno stanu zajedno. A recite mi kako se zove vaša slika? Koja Teuta. Bi treba... Teuta. Je li imate je li neka ovaj... To mi je prva slika koju sam naslikala. I imala sam tu ideju, da kažem, tu startnu poziciju, tako visoko. Svaka čast. Ponosan sam što ste večeras kod mene. Hvala. Idemo dalje. Koga ćemo? Naravno, gde je Marko Bula, tu su i lepe žene. Sremski Karlovci od 9. do 12. 8. u ovaj, koprodukciji Prsluka, naravno i mog druga Matije, pravi se izbor za mis Karlovačkih bisera. Ona je lepa, šarmantna, morao sam da idem čak u rumu po nju. Naravno, Matija deli i mobilni telefon večeras, tako da se javljate na naše ovaj, e-mail adresu koju je Mirka izbacila, dobit će jedan gledalac Prsluka mobilni telefon, a ja ću dobiti Sandru iz Rume, Majkić, aplauz za nju, molim vas. Naravno, u emisiji Prsluka lišti, ona kao manekenka ide i u emisiji, nema zezanja, brate, to je sve naučeno od malih nogu. Moje poštovanje. Pa dobro, ne ljubi muškarce, ja sam malo zastareo po tom pitanju. Znaš, sad jedna popularna gošća će malo pričati na tu temu da je sad ekspanzija postala tih homoseksualaca, ja nešto nisam baš na toj. A ne bi verovao ni ti. Ja, dobro, nego čisto kao gostoprimstvo, ti si na promociji da sam ja ljubio sve redu. Dočekao, naravno, dobrodošlica, ono. E, sad, dobro. A sad ćemo da vidimo dalje. Evo, Zedrice, poljubi ga, molim te, umjesto mene. Molim te, poljubi ga, da ne ispadne. Ajde, molim te. Molim te, poljubi. Sandra, sad si izvuka, ajde. Na, 19. 20. izbor za mis. Ti se bavila manekenstvom. Jesam. Još uvek se baviš? Ne. Neaktivno. A ko te naterao da se ovaj, prijaviš? Pa, organizator Šanta Matija. Ovaj, svake godine održavate izbore za mis i naravno ovaj, plakati, reklame i... Evo, naša ovaj... drugarica Olja je bila u izboru za mis Srbije. Ste zadovoljni sa ovogodišnjim izborom? Jeste, lepo. Bilo lepo? Lepo, malo je bilo previše reklama, tako da je dugo trajalo. Ozbiljno. Pa, treba da ipak ima neki ritam u tome. Ima meru. Kao što ja imam. Ja imam reklame, da. Imam i meru. Da. Naravno, ajmo dalje. Najpopularnija violinistkinja kod nas, žena koju se otimaju se engleski, američki, egipatski šejici za nju. Znači, ne može da se pojavi nigde u Egiptu, da je neko ne otme. Tatjana Olić Oluja, molim vas, aplauz za nju. Tatjana, moje poštovanje. Poštovanje. Evo, ljubim ruke odmah. Dobro, ne ljubimo se. Ovaj, pa... lepo mi ga je rekao, dobro. Nije, nego sam vidio da ste našminkani, pa da mi ne ostane posle me zeze u emisiju. A gde idete pa? A posle, u ognjište, u ognjište. Tatjana, predaješ violinu. Pa evo, čitam u tvoje, držiš koncerte svugde po svetu. Jedna držiš naj... seminare. Držiš seminare. Kako stigneš sve? Bože, to 24 sata ima dan. Ako se malo spava, mnogo se stigne. A recite mi, Tatjana, ovaj, kako naš narod u dijaspori? Jel svirate samo našem narodu ili svirate i ovaj, strancima? Interesuje me kako naši prihvataju. Pa više strancima, zato što naravno naša dijaspora je orijentisana, stigla je do nivoa jedino narodne muzike, eventualno... Dobro. Zato je tu Marko Bula. Da. Ja slabo inostranstvo, nešto više kao mi. Ali naravno Evropa, Amerika i Daleki Istok, gde sam prisutna bar par puta godišnje, su orijentisani vrlo na klasičnu muziku, tako da je to jedno nepregledno tržište. Evo i mi ćemo večeras pustiti neku klasičnu pesmu. Aplauz, molim, za Tatjanu Olović Oluju. E sad, žena koja tajnu zna. Žena koja je proglašena za najboljeg PR-a, nezvanično, naravno, ja sam je proglasio u mojoj emisiji, zato što stvarno mislim da čega se ona uhvati tu, trava ne niče. Vesna Senić, aplauz za nju, molim vas. Žena, promoter, PR, menadžer. Ima li nešto još što ne radite, Vesna, molim vas? Ljubim ruku, izvolite, sedite. Gosti prijaju? O, odlično, odlično. Ti kao PR menadžer, ovaj, vidim da si već donela neku svoju novu, ovaj, radila si mnoge stvari, radiš dobrotvorne akcije, što se meni jako dopada, pomažeš deci sa Kosova, pomažeš inače gladnoj deci, pa mi ovako u kratkim crtama i našim gledacima, šta u stvari radi Vesna Senić? Ja sam PR kompanije menadžer,
koja se bavi mnogim, da kažem, poslovima. Između ostalog, tu je Outlet 5, uvoz robe iz Evropske unije, Renta Car, Menadžer Express, zatim Menadžer nekretnine, Endotop Poliklinika, M-Pro, to je projektovanje i obezbeđenje objekata, i nadam se da nisam ništa zaboravila, to je otprilike sve što ja objedinjujem. Još da postaneš moja i Markova menadžerka i sve imamo, tako? Imamo sigurnu budućnost. I moja. E, i vaša. Sigurnu budućnost. Ako ona postane vaša menadžerka pored Monalize, ja mislim da će zasijati i naša slika. E, mislim, ja sam već prisvojio sliku. Može već, jedna odmenska voda? Može, mogu da kažem da je to zaista sjajna divna voda. Zaista da, sjajna zna. Voda i da leči čak neke bakterije, recimo da Escherichia coli. Sve leči, Marko, izvoli, ja znam da ti alkohol ne koristiš puno. Vi možete vodicu. Znači, aplauz za PR menadžer, šta se kaže, Enja lepa, Enja zgodna, jel hvataš to na izgled? Znam da mnogi ovi moji drugari, recimo, moj drug ima tremu kad dođeš kod njegov jutarnji program na Pinku. Panović, jako je oženjen, ali uvek voli kad ti dođeš, ono kao... Ne hvata jel? Muškarci. A? Ne hvata muškarci. Pa, hvataš ih na paniku, ali dobro. Evo sad će jedna žena, smrt žena za muškarce da uđe u emisiju. Direktor VIP produkcije Goran Šljivić me zvao jedno 16 miliona puta. Kaže, molim te, objavljujem novu moju devojku i tako dalje i tako dalje. Ona je već popularna u našim krugovima dugi niz godina. Meni jako simpatična, kreativna i tako dalje. Amo aplauz za Anči, molim vas. I njoj ćemo pokloniti Faktor M da pocrnija, da ne izgori kako... Anči, pa gde si ti? Je li istina da se zabavljaš sa Šljivićem? Naravno da nije, nemoj tako našeg druga Šljivića da uvaljuješ kod žene. Pa čekaj, ne uvaljujem, on je meni to rekao, ja sad samo pričam ono što mi je rekao. Ja sad... E, pa dobro, onda ćemo njega pitati. Isto kao što sam čuo da je ona najbolja menadžerka, ja sam ušao na internet i proverio, na internetu piše novi momak od... Pa na internetu bi prije pisalo da je novi dečko od Anči neki futbaler. To, daj da čujemo znači, koji futbaler, izda sam te isprovocila. Ne. Činjenica je samo da je posle 5 godina pauze izašao moj novi CD u izdanju za izdavačku kuću VIP. Dobro. I svaka čas ljudima iz te izdavačke kuće i nama direktoru. Koji su imali sluha za to? Pa sluha, na koji su imali razumijevanja za moj povratnički album posle, kažem, 5 godina pauze. Iako je ove godine slavim, to je svet sam proslavila 15 godina od svog prvog CD-a, a mislim da ipak to nije tako malo. Ali sad si se uvalila samo u klopku, ja moram da te pitam, Šljivić je poznat po tome. Čemu? Da neće da objavi album ni jednoj ženi, a da pre ne uđe u neku varijantu. Prema tome, aplauzi za Šljivića i za Anči, neću više ništa da pričam. Nemoj, molim te sad o tim temama, jer ako počnemo tako, Boga mi ne znam gde će ova emisija da završi. Ozbiljno. A pazi, imamo tako kvalitetne goste, nemoj molim. Šljivić, znači, nije takav. Ne znam ja kakav je Šljivić, vidiš da ti odlično znaš, ti si razveden, izgleda ćeš i Šljivića da razvedeš. Pa, to mi je u principu aplauz za Bogdana Šljivića i za Anči, koja se odlično snašla. Naravno, ona je žena, se zabavlja sa fudbalerom, nije nam rekla kojim, ali dobro, doćemo i do Tatjane Olujić. Tatjana, vi se zabavljate sa košarkašima, tako? Ne, ja sam srećno udata za pilota. To, zato vi imate besplatne karte. 16 godina zabavljanja i 16 godina braka, to je vrlo srećno. Ja sam Olja, šta vi kao ovako starija kažete, od nas, mislim, za brak kao instituciju? Pa nisam me probala. Niste, pa vi kao nisam ja. Nisam tela. Naravno, tjela. Zato vas ja poštujem i volim. Jel vidite ovu depresiju na licu Marka Bulata? Nema depresije. Ozbiljno? Nije. Ali ja vidim kad je neko oženjen, baš se javi depresija. Pogleda moje kamermane. Umiru i rade. Nema veze, ljudi, peva nam Tatjana... Peva, svira. Tatjana, šta ćete da nam pevate? Da vam svirate. Pa odlučite, hoćete da pevam ili da svirate? Ne, hoću da mi odsvirate onoj žalke. Mnogo mi se svidi, ja sam bio na jednom vašem koncertu. I onu temu i žalke, ne znam kako se zove. To se zove entertainer ili zabavljač, a napisao je Scott Joplin. Kasnije je filmovana muzika. Pa da, ja mislim da je to nastalo jedno 200 godina pre filma. Da, pa 100 godina. 100 godina pre filma. I postalo popularno kao žalka. Odlično. Faktor M, da pocrniš, a da ne izgoriš. Naravno, molim vas, pripremite poklone za moje drage gošće. Ne odmah, naravno, u toku emisije. Da pocrne, a da ne izgore. Faktor M. Zeder 0638 108 1808,
Naravno, Zedar uvek pod crnom, pogledaj kako je crna, lepa, šarmantna, dok se Tatjana spremi, dok uzme violinu, ja ću reći da je Zedar autosigurnosni sistem, Glavonja je došao i večeras da izreklamira gde, šta, kako i koliko. Dakle, 808-1808 i naravno Faktor M, pored ovih losiona, posle kupanja, posle suče, nešto me kupanje vata večeras, onda imamo i ulje za sunčenje i tako dalje, a pijemo isključivo odmensku vodu i gledamo Tatjanu Olujić Oluju i uživamo. A vi u dijaspore koji ne volite ovakvu vrstu muzike, poslušajte do kraja. Ja je obožavam. Ajde. Ma bravo! Tatjana Olujić, Tsunami. Ovo je stvarno bilo... Zašto zovu Tsunami? Pa trebalo je baš, pošto svake zime zimujemo na Phuketu kad je leto i onda baš kad je bio Tsunami tri dana u oči, ja sam bila na koncertu u Rimu, možda je bio u Londonu i treba da krenemo za Phuket i ono Tsunami. Tako bi ja mogao da budem oženjen da je cura u Londonu, a ja u Rimu. Je li tako, Marko? I pošto je Tsunami baš bio u oči nas, tako su me na kraju prozvali, znači, pošto smo ipak išli na Phuket. Tatjana Olujić, Tsunami, molim vas. Dijaspora, imajte u vidu. E, kad smo već kod dijaspore, Olja, prodajte slike za dijasporu, može neko od naših, ja znam da su me mnogi pitali preko interneta kako da dođu do vaših slika, jel možemo da uspostavimo neku, ono... Pa teško nešto ide s dijasporom. Ozbiljno? Ne znam zašto. Ranije su dolazili, bilo je lakše da ponesu slike sa sobom. Sad je... Međutim, sada je toliko komplikovana ta procedura iznošenja iz države. Ne, zato što su nam slike neprocenjive vrednosti? Ne, za sve isto važi za nas koji smo živi. Za nas važi to pravilo da mogu da nas iznesu iz zemlje, ali je dug proces, onda oni ne rade, rade samo do 12, pa ne rade svaki dan, to je strašno. Ta administracija je ostala gora nego onda kad je bila prava administracija. Da kažem nekad, ono. Da, nikad... Šalter administracije. Eto, je sve ostalo isto. Pa znači, kako da rešimo taj problem? Nikako. Nikako. Znači, ovi ljudi što žele vaše slike iz dijaspore ne mogu da dođu do vas? Ne, oni mogu, ali taj proces zahteva najmanje 5 dana njihovog života ovde koji je ograničen da bi dobili dozvolu za iznošenje slike. Menadžerka, što ti kažeš, kako da rešimo? Pa šta da kažem, kad slušam Olju, prosto mi dođe da zaplačem. Kako to? Zamislite koliko jedna Oljina slika vredi, a svaka slika vredi 1000 reči. A još kad je Oljina slika, onda šta je 5 dana za one koji žele da imaju vašu sliku? Pa zato što oni ne ostaju beskrajno ovde, nego imaju ograničen, moraju da se vrate godišnji odmor i jednom u 2 godine. Evo, mislili smo kako ćemo prevazići taj problem. Ovo je jedini narodnjak, kamera, Markoni, molim. Vratite mi to, to je moje. Naravno da ću vam vratiti, samo da ga pokažem, pošto meni nije dao. On ne daje muškarcima, samo ženama. To je moje, jer sam ja rekla da je to super. Recite mi, jedini narodnjak po meni koji nema svoju sliku na naslovnoj strani. Ja mislim da jeste. Pa ne da jeste, nego sigurno. Da je jedino izdanje. U zabavnoj muzici ima. Ima. Ja sam imao 2 albuma da nije naša slika, ali ovo je ideja tvoja. Moja ideja, moj dizajn. Savršen. Jeste, napisao sam ja 10 pesama, 11 uradio. A ko ti je crtao to? Ivan Aslić je to nacrtao po nekim mojim instrukcijama, jer ja nisam imao vremena iskreno da crtam. A inače se baviš crtanjem, tako? Da, naravno. I žao mi je što nisam imao vremena ja da nacrtam, jer sam mnogo vremena izgubio u studiju, u snimanju, jer je sve živo bilo, morao sam to da nadgledam. Ono što sam primetio da sad imaš i živi bend. Pa dobro, ja radim tako i zadnje 3-4 godine. Znači da ja davno nisam zalazio po 100 kafana. Zadnje 3-4 godine radim ceo bend sam. Ja sam non stop u Anemoni, iza Zvezdinog stadiona, tu Janči i ja odemo na ručak koji put sa Šljivićem. Anči, da manemo priču sa Šljivićem, ti si bila na pro... Ja se naravno šalim, ti si sveže zaljubljena žena, nego album Marka Bulata, imala si čast da ga čuješ uživo? Da. Ti se dopada? Imaš nekog favorita? Pa znaš šta, definitivno kao pjesma koja će ostati sasvim sigurno, makar je to moje lično mišljenje, Nebeska kafana, znači definitivno. A sve ostale pjesme sad su ljudima koji nisu slušali Marka na živim nastupima, pa im je ovo sad malo ono kao šta je sad ovo kompletan album živo odsviran, znači nema kompjutera, nema čuda, ostali. Nešto novo. Da, definitivno nešto novo, a oni koji su Marka i ranije slušali, njima ovo nije iznenađenje. Prosto tako nešto sam i očekivala. Kad očekujemo tvoju promociju? Moja promocija je da si ti meni živi, zdravo, bila. A naravno ja nisam pozvao.
E pa onda zahvali tvom prijatelju Živiću. Pa vidiš, tvoja promocija. Živić, obrni, okreni, Živić je tu. Evo ja, menadžerke, sam u pravu ja ipak. Ne znam ja, otkad ste se razveli, ne posećujete kafane, imate određena mesta, ne znam što da... Imam, jedino Anemona, tu je moj drug Kiza i Dormitor u Beogradu, tu ću da vas vodim sve skupa na ručak, pošto se Olji večeras žuri, inače bi je vodio već u ognjište. Dormitor u Beogradu, mesto na Novom Beogradu gde se jede ovako crnogorski specijaliteti, teletina i kod mog druga Kize, nešto sam gladan večeras, a vidim da svima ide voda na usta. Bolje da mi pevamo. Mlada damo, šta ti očekuješ od izbora za misu? Šta očekujem? Jesi se prijavila možda u Big Brother ti, nisi? Nisi. Što? Pa nije mi to baš zanimljivo. Nije ti zanimljivo? Da, da. Kako je našoj prijateljici bilo kad je bila njena prijateljica u Big Brother? Strašno, Zorica me šokirala jedno 10 dana u oči kao kaže, aj Tanja idemo u Big Brother, ej Zoko šta je tebi, nemoj molim te tako neke stvari da mi pominješ. I posle mi njena ćerka poslala poruku, ej mama je u Big Brotheru, gleda hitno, tako da... A dobro, snašla se, prilično se snašla. Ona, super, super se snašla, mada nije bila ona po meni, nije bila... Ovaj, za ono društvo. Za to društvo nije bila ni ona kao ona, dosta se... suzdržavala. Nije, pa malo je bila pogubljena u čitoj priči, ja sam pratio. Da, ali zbog... dobro da je imala ovako boje i olovke i ugljen, mogla je da crta. Sve bi bilo tako... drugače. Ne, ali mogla je tako da je ona crtala tamo portrete, portreti sa lika. Super. Očekuješ nešto od izbora od Matije? Pa naravno da se nadam da će biti nešto. Ali naravno očekujemo lepo druženje i zabavu. Mislim, vidim da gledaš u Marka Bulata celo vreme, jel ti se sviđa njegov album, mislim, jednostavno me vuče da te to pitam, ne znam zbog čega. Ili ti se sviđa Marko Bulat zbog visine, pošto si ti? Ne, poštujem ja Marko Bulat, ali ne slušam tu vrstu. Ne slušaš, šta slušaš da čujem? Pa slušam hard rock. Ovo što ja puštam pozdravim. Ajde, molim te, Mirka, za moj drug. Može. Viš, slušam devojka hard rock. Meni je to drago, ovdje imam mnogo dece, to ću vam posle komentarisati i pokazati, nego ajde mi da se vratimo na muziku, pošto mi je Olja nervozna, mora da ide. Dragi moji Prskovci širom dijaspore, javite se za slike Olje Ivanjicki kod naše menadžerke. Kako da dođemo do tebe? Telefon? 063? Telefon je, pa evo, Outlet 5, možete... Ma nemoj Outlet 5, tvoj mi telefon daj. 20-28-500, za sve slike, evo ovog trenutka ja ću biti PR Olje Ivanjicki, javite se na taj broj telefona, 20-28-500. Naravno, 011. 011. A tvoje 063-405... Ajmo mi na muziku, šalim se kako sam je uplašio. Aj, svi da Marko, iznenadio sam je. Preda mi je rekla da je neiznenadljiva. Ajmo mi na muziku, naravno. Na jugu Srbije nalazi se odličan bend, zovu se Tropico. Imaju odličan hit sa festivala u Budvi i ja ih malo forsiram zato što mi se sviđaju. Numera se zove Ako doživim da te prebolim. Pozdravimo moga brata Kizu i to je njegov hit iz Anemone. Evo, najčitaniji dnevni list Kurir, najčitaniji nedeljnik Svedok. Tu naravno imate sve gde se Prsluk emituje. I gledamo Ako proživim da te prebolim. PR menadžerko. Moja. Bravo! Tropico Band! Baš me interesuje priča između... Jesi objasnio Olji sve? Pričali smo o projektu Olje Ivanjicki i o kući. Nećemo uživati. To su poslovni neke stvari koje ne smemo se otkrivati da se ne izjalove. Dobro, nećemo onda. Ako smo da se ne izjalove, nećemo. Sportske manifestacije, po čemu si poznata, draga moja koleginice, po tome da... Da obožavam Jelenu Janković. Da, evo vidim u srpskoj narodnoj nošnji. Jelena Janković je zaista jedna prava velika Srpkinja. Ona je zajedno sa kompanijom Menadžer bila domaćin deci sa Kosova iz opštine Vučitini sela Prilužja i mislim da su ta deca ponela zaista jednu veliku emociju iz Beograda, a Jelena je sledeću pobedu... Da, oni su bili u Zološkom vrtu, ali da kažem da je ona pobedu posvetila deci iz tog mesta iz Prilužja i devojčici koja je pisala pismo da želi da upozna Jelenu Janković. Jelena je poklonila novčanu nagradu koju je ona dobila od Teniskog saveza Srbije. Tako da sada se od svih sportova u Prilužju najviše gleda tenis. Eto,
svaka čast. A igrat će se, verovatno. A verovatno će se igrati. Ali ne, recite. Evo dok je, dok je, ovaj, dok je išao ovaj prilog, naravno naša Zederica je podelila proizvode Faktora Ema, tako da evo, Olja se već namazala, lepo miriše. To je prava stvar, tako Marko? Ovaj, Marko, reci mi kako šta, ti... Šta, njemu ništa? Pa čekaj. Njemu ide Zederica. Čovek ima kožu. Ne, ali njemu ide Zederica, ali dobro. Šta ide? On je izabrao Zedericu, ali nema veze. Šta je izabrao? Zedericu, ovu mladu devojku tamo. Razumete li? A nisam razumela. Pa eto. Dobro. Marko, koliko si ti zadovoljan sa ovaj... Ja sam prezadovoljan, zato što sam uradio ono što sam teo. Ti si otvorio svoju diskografsku kuću, nisi hteo više da se... Jeste, Serbian Music se zove moja izdavačka kuća, izdao sam svoj disk. Dobro. Više sam nego zadovoljan sa svime. Imaš dobro. Mnogo obaveza je tu bilo, papirologije. Ali si sve. Ideje, od ideje do realizacije treba... Je trnovit put. Jeste. Od ideje, kao o ideji koje je Olja pričala sad sa mnom, pa do realizacije treba dosta. Ali kad se rodi ideja i ako se uloži dovoljno energije, dolazi do ostvarenja. A, to vidiš. Tatjana, jeste vi nekad imali priliku da slušate koncerte Marka Bulata? Pošto sam ja danas namerno spojio neke stvari koje ovako... Pa možda smo bili u nekoj emisiji. Zajedno. Bili smo jednom zajedno u emisiji. Da. Sećam se, sam plesao sa vama, ne mogu. Opa, plesao. O, jeste, o, jeste. Tsunami je teško zaboraviti. Tsunami je, Boga mi, teško zaboraviti. Marko visok, vi visoki, pa... To je bila, čini se, ona emisija Svet. Svet, je obrata. Da, da, da. Mlada dama, ovaj, pošto slušaš hard rock, pretpostavljam da gledaš i našu estradu, znaš ko je ko, znaš ko je Marko Bulat, znaš ko je... Koga bi ovako odvela na Pusti otok kao pobednica izbora za Miss Karlovački bistvo? Da, sa naše estrade. Pa, tati. Ma, pusti mi žene, nisi valjda, ono, ko Bata Debeli, gej ikona. Nego, od muškaraca koga bi odvela, da vidim ko ti se dopada. Malo pre... Pa, nekog rockera. Dobro. Pa, ne, imali neki taj ime, nekog rockera. Pa, dobro, to, viš kako Olja Ivanjicki, ja sam... To mi je ostalo u tajnosti. Ozbiljno. Da. E, sad u tajnosti. Marko, jesi imao ti svoje ovaj, idole u detinjstvu? Muzički idole, naravno. Nisam, zašto sam, nisam nikada planirao ću se baviti ovim poslom. Hteo sam budem slikar, konkurisao na likovnoj akademiji, nisam primljen. I jednom slučaju počeo da pevam i to prihvatio kao svoju profesiju koju dan danas radim. Inače mi je bila želja da budem slikar. Zašto uživam u tome, a sada uživam i u muzici, jer je opet to jedan vid umetnosti i pokušavam kroz sada kroz tekstove da izrazim neke svoje emocije, dok u slikarstvu je to, taj izraz drugačiji kroz boje, kroz kompozicije, isto i izražava svoje osjećanje, samo na drugi način. Olja, u čemu vi uživate kad slikate? I šta naj... U čime da nešto, ovaj, da nešto smislim što do sada nije naslikao. To je moj jedini izazov. Pošto znam uglavnom sve što je naslikano. Teško je smisliti nešto što no. nije. Ali na neki način i nije, zato što slikarstvo se uglavnom ograničilo na je, osim ovih najmodernijih sada pravaca, gde već više nije ni pitanje slike, nego pitanje eto, nekih nemogućih mogućnosti. Ali pošto se ja ipak ograničavam na platno u ovoj varijanti o kojoj vi mislite, znači ograničavam se na platno, to jest na taj format, na tu mogućnost, na taj znači izraženi sistem, onda pokušavam da smislim nešto što nije naslikano, jednostavno kao priča, kao tema, kao mogućnost, šta donosi novo vreme, šta bi moglo da donese kao izazov. Jer sad nam se otvara i kao kosmos, kao ta panorama kosmosa. Jer do sada, recimo, neki srednji vek koji se najviše bavio metafizikom života, smrti, rajem i paklom, stigo je do neke zvezde koja je bila kao na nebu, kao što mi vidimo zvezdu na nebu. Ali sad se ta varijanta, znači, proširila da sada mašine umesto nas još uvek odlaze i vide sada druge predmete. Predele, znate, ne vide drveće, ne vide mora, ali nešto vide drugčije, nešto što nije na zemlji.
onda kombinatorika ovih događaja koje se munjevito vrte pred našim očima daje mogućnost da naslikaš situacije koje nisu ni rat, nisu ni mir, ali nešto od toga svega zajedno. Kao jedan zbir mogućnosti. Došlo je novo vreme, znate. Boga mi treba uzeti sliku od Olje Ivanjicke, jer za ovako kratko vreme ispriča, ja bih dao aplauz da sam na mestu publike. Anči, vreme je da nam pevaš. 15. avgusta u Crnoj Gori. Da. Naravno, preko televizije Elmag ćemo prenositi gde, šta, kako, promocija tvog novog CD-a, gde? Pa definitivno će biti u baru i bit će na moru, u svakom slučaju. More, jer, leto. 15. juna, kažem, bilo u Beogradu i pošto je ove godine sve u znaku broja 15, tako da 15. avgusta, ovog puta ćeš biti pozvan. Naravno, 15. avgusta u baru, sve u broju 15 i naravno dobit ćeš 15 proizvoda za pocrniti, a ne izgoriti, Faktor M. Dakle, Faktor M, ulje, probajte obavezno ulje Faktor M. Zašto? Zato što je maksimalno, zato što osvežava kožu i zato što daje koži elastitet koji upravo ona treba da ima. Naravno, Faktor 36 za našu drugaricu Anči, da pocrni, da ne izgori jer je plavuša, a za sve, odnosno za gazdu Faktor M-a, Gorana, Anči peva numeru koja se zove kako, Anči? Mogu ja, mogu, a ne moram. Ne, mogu, a ne moram, Gorane, će te izbušiti sviljušku. Ajmo. Ma bravo, ma bravo, Anči! Ovo je hit jedan kroz jedan. Čim je Glavonja došao pored tebe, on ima priliku da izabere deće na levo i desno. Moj drug Vlada iz Edera. Vlada, objasni Anči i svima šta je to Zeder i zašto ga koristimo. Anči zna. Anči, ako znaš, kažiš šta. Ne, Anči već u autima proizvod, znači, na našem tržištu, posle lavlje kanđe, lako se montira, znači, koristite samo ključ. Doručkuo sam, da. Nemate skidanje stavljanja kao kod kanđa, znači, koristite samo ključ, jednom se montira i zauvek ostaje na vašem automobilu. Znači, jednom kad sad ga staviš, više ne vadiš, to je to. Tako je, to ne je. Vidi se, znači, skrođe neupadljiv, imate samo ključ koji koristite. To ne valja kad je neupadljiv. Znači, mora da bude upadljiv, tako? Znači, imamo nalepice koje stavljamo na... Aha, znači mora da postoji nalepnica na kolima, da. Zeder. Marko, znaš šta je Zeder? Si koristio? Imam Zeder na auto. Imaš i ti Zeder na auto? Pa da, ti voziš onaj A66. 666, koji voziš? Pa bilo je sad interesantno, dao sam jedan intervju. Kad su pitali kao šta voziš, rekao sam da vozim Zastavu 101 ili ti 101. Pa dobro, što? Mislim da je nebitno šta čovjek vozi. Naravno, bitno je da stavi Zeder i da je siguran da ga neće ukrasti. Naravno. Dobro, kako da dođemo do Zedera? Na 063-808-1808. A do Zederice? Do Zederice teško. Teško, a? Da. Znači, čuvate svoje? Mi se nalazimo na Starom sajmištu, znači u Beogradu. Cene Zedera, znači, zavisi od automobila. Za većinu vozila je cena 200, džipovi, kombi, program. Oni su malo skuplji. Dobro. Dakle, pozivamo sve goste iz inostranstva da se jave na telefone, dajemo sad dok je ova emisija, naravno, popust. Koliki je popust? 0%. 0,06. Ovo može samo Glavonja da kaže, aplauz za njega. Naravno, svi koji gledate Prsluk, pozovite 808-1808-063 i imate Zeder za samo 200 evrića. Verujte mi, ako imate lavlju kanđu, vratit ću vam. Nego, nešto me ova menadžerka non stop provocira. Ne, nismo pomenuli Outlook. Pa 1000 puta evra sam ti rekao da ćemo pomenuti do kraja emisije. Outlet. Nije moj, luk, sve. Nije meni jeo, je sve luk. Prs luk. Prs luk. Seckani luk. Seckani luk. Ajde da pomenemo. 1000 puta evra sam vam rekao, kažite o čemu se radi. Da pomenemo Outlet. Uvoz da. Robe iz Evropske unije, Outlet 5. Dobro. Kad ste već pomenuli, da kažemo, poznate svetske marke, a vas gledaju u dijaspori, oni znaju kad kažemo reč bandolera, šta to znači u Holandiji, monari u Nemačkoj, Frank Eden, Mephisto, Camel Aktiv, zatim od septembra meseca nove robne marke Donna Karan, Kevin Klein. I to sve možemo da nađemo u Beogradu, sve preko vas. Sve možete naći u outletu 5 u Maršala Birjuzova od 3 do 5, kako veleprodaja, tako i maloprodaja, neke poznate oblače ceo svet, pa oblačimo kako da ne, pa oblačimo voditelja jedne, ovako da kažem,
meni posebno drage emisije, dobro komšiju, zajedno sa njim imamo akciju. To je gospodin Panović, dotični pa, kojeg sam malo bebe. Viš da ja sve znam. Znam, Anči, mislim. Zajedno sa gospodinom Panovićem i televizijom Pink imamo akciju, oblačimo svakog petka po jednu samohranu majku. Pošto majke u Srbiji svu svoju energiju i pažnju i sva sredstva posvećuju svojoj deci, mi smo rešili da na taj način pomognemo i da svakog petka obučemo po jednu majku. A ne samo to, u saradnji sa jednom drugom televizijom, gradskom televizijom Studio B, obukli smo sve maturante iz Večanske ulice, iz Doma za nezbrinutu decu, jer svi vršnjaci njihovi se raduju tom odabiru garderobe, onda smo mi rešili da njima poklonimo mogućnost da se i oni raduju, da sami odaberu nešto za njihovo najsvečanije večer. Prava stvar, evo, prava stvar, humanost na delu. Inače su ljudi, svi koji su u večerašnjoj emisiji poznati kao veliki humanitarci, i Olja Ivanjicki, i naravno Tatjana Olujić. Mada damo, da li bi se vi bavili humanim radom? Naravno. Evo, moj brat Vlada nema curu već godinama, ne zna šta da radi i treba mu neko da mu ovako pravi društvo u slobodno vreme. Pa dobro, ne bi se bavili tako. Takvi humanim radom, dobro, šalim se, naravno. Za njega stvarno treba biti humanitarac. Nego šta sam teo da kažem, kako da najavimo manifestaciju? Kad, šta, gde, kako, koliko? Ovako, 16. izbor za mis Karolački biser. Jel ti znaš da je Vlada u žiriju? Evo sad sam saznala. Pa tako da znaš. Održava se u Sremskim Karlovcima svake godine od 19. do 12. augusta. Casting je 10. augusta, finale 11. Devojke, pozivam sve da se prijave na broj telefona 021-882-206 i 063-509-828. Evo, ko je rekao da manekinke ne mogu da zapamte dva broja telefona? Nemojte gledati u mene, ja nisam rekla, samo sam... Ne, nisam rekao da ste rekli, nego sam, da li ste gledali izbor za Miss Srbije? Onako lepo znaju devojke. Mislim da bi trebala da odćutim. Što? Pa, nadam se da je Kurir napisao šta misli o tom. Ali gospođa Ivanjicka je rekla da je sve okej, da je bilo lepo. Olja je džentlmen. Ne, nisam čitala, ne znam zašto su napali celu tu manifestaciju. Da. Ne znam zašto su napali. Zašto se vama nije, stvarno nije mi jasno. Ne znam zašto. Marko Bulat je prosto oduševljen. Ne, meni taj dan bila promocija. Nisi gledao? Nisam. Dobro, šalo na stranu, bilo je lepih devojaka, meni je žao što moja favoritkinja nije pobedila. Evo, ušla je među prvih pet, evo ja sam rekla sjajna, mislim da devojka zaslužuje da pobedi. Tako, ali prvo malo sa Glavonjom u bioskop, nema, ali pošteno. Ne, ne želim tako da dođem do pobede. A ne želiš tako? Onda treba da kažeš da to organizuje Matija, kod Matije nije tako. Viš kako sam te naveo na tanak led. Dakle, izbor za Karlovačke misere, poznat u Srbiji po poštenju, naravno, i po lepoj organizaciji, po velikim nagradama i naravno sedmodnevno krstarenje Mediteranom za misicu sa doktorom Sandrom. Ajmo mi na muziku. Mažeš na palubica s ovim... Pa maže mi Faktor M, palubica... A ide i gazda Faktor M-a, svi idu sa mnom. Ja vodim iz Ederice i ne mogu ni bez mog brata i bez Bate Debelog. Treba neko i da jede tamo. Šalu na stranu, ajmo mi na muziku. Otkrivamo širom Srbije, evo, Marko, obrati pažnju, dečka sam provalio u kafani, peva odlično, izgleda lepo, vrlo mlad, 19 godina, snimili smo mu pesmu, zove se Krio ne krio, odlična numera, mislim da je živi naslednik Saše Matića, a ne kažem da Saša Matić odlazi, ali ostaje, sigurno zato što ima 19 godina. Obratite pažnju, Stefan Jakovljević, odlična numera, Krio ne krio, jej, Bravo, odmenska voda! Restoran Anemona, poznat po tome, forsiranju odmenske vode. Vidio vam mala priča, nastoje ono... Misice. Misica, pa ovo je prva misica koja ne zatvara usta, pa to je dobro. Odmenska voda, evo, za gospođu Olju Ivanjicki. Ja pominjem odmensku vodu, a telefon izlazi da... Pošto je Olja kritikovala da voditelji kad pričaju, ne može da zapiše žena broj telefona. Dakle, voditelji koji pričate, zapišite broj telefona da... Tako, gospođa Olja, sam u pravu. Pa, mislim. Naravno. Ljudi, vreme je, ovo je muzička emisija, da Marko Bulat posveti neku pesmu Olji Ivanjicki, pošto vidim da si je poklonio CD, da će ona tebi, malo teže da će si sliku pokloniti, pošto jedna slika mnogo košta. Imam druga koji je kupio 3 slike Olji Ivanjicki. I bankrotirao. Nije bankrotirao, nego rekao mi, evo, uzmi te slike i uzmi stan u centru Beograda. Ja kažem, dobro, brate, nije problem.
Je li to istina ovdje da su slike baš skupe? Pa relativno u odnosu na nešto zavisi drugo. Zavisi koja rukom je slikano, levom ili desnom. A, dobro. Možda onako prosto zato što ja to ne radim lako. Tako je. I ne ide mi lako. Sve što je skupo, pa prema tome ne može da... Više volim da poklonim sliku nego da je prodam jeftino. Tako je. Mislim, gospodski je. Pa zar jedan Picasso nije skup? Odavno nismo pogledali ovaj ogled, to je to, a? Pred Maršala Biruzova 3, je li tako? Ja Tsunami, je li ti veruješ da nismo odavno pomenuli ovaj Outlook 5? Ja mislim tako da vi i ja imamo nešto drugo zajedničko. Imamo, imamo. Gasimo telefon posle 10 uveče da nas ne zovu, ove. Jeste to mislili ili nešto drugo? Mislila sam na profesiju. A, profesija, medicina, ma dobro. Ja sam u bolnici Ostrog, a vi ste u? Pa, jedna od najboljih privatnih poliklinika i prva privatna klinika u gradu, endo to. Opa. A šta leči? Šta leči? Pa pre svega dušu. Tamo kad dođete izleče dušu. Dušu leči, Marko Bula. Ajmo, izleči dušu naše Outlet lepotice. Outlet. E, ovako, ajte, izaberem jednu pesmu, pošto nemam muzičku pozadinu. Onda ću to ti je greška, ja sam mislio ćeš doneti, pa bi ja svoje dobro. Ovako. Ali dobro. O ciganko moja, ja sam noćas tuža. Sve izvodim sviljušku. Zapevaj mi jednu, pa mi rane leči, pa raspleti kosu. O, ciganko moja, nek mi mladost prođe, laj, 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 laj. Dok muzika svira, o mladosti, zašto prolaziš, hej starosti, brzo dolaziš. O mladosti, zašto prolaziš, hej starosti, brzo dolaziš. Bravo! A Misice, vidiš da i narodnjaci znaju da zapeve. Sva se zacrvela, šta je bilo? A vruće ti je, pa dobro, pa Marko kad se vas... Uzmi outlet pa se malo ovaj... Ali ja ti preporučujem, znaš šta hladi maksimalno, evo ovo. Faktor M. Mleko za sunčenje, slobodno se ladi. Možda i postaneš, ovaj, kako te gleda gazda, možda postaneš promoterka ovdje. Lako ćemo se... Tatjana Olujić, Oluja. Ja sam Tsunami. Čuli smo vašu pesmu malo pre, to je sve lepo ovo. A da li vam se nekad desilo da ovako za svoju dušu i za prijatelje u kafani malo na... Nije mi se desilo. Nije vam se desilo, lozbiljno. Nemam te parove, pošto obično meni sviraju na uvu ili mi pevaju na uvu, onda nemam potrebu za tim. Znači nije, a jel ste nekad probali da odsvirate tim? Pa nemam te parove, nemam te želje, uglavnom sam ja klasičar u pravom smislu reči. Znači, a volim samo... da se veselim ovako, nek me drugi zabavljaju, to tako, obožavam. Znači, klasika, da... klasika i samo klasika. Samo klasika. Dobro. E sad, Anči, šta ćeš ti da nam otpraš? Pa, nije baš lijepa za najavu, ali je definitivno pjesma koja je na prvo prošla kod slušalca, pa pošto će biti prilike u nekoj tvojoj narednoj emisiji da je čujem, ja ću ja sad otpratiti samo ako refren. Ajde, da čujem. Prava ženska himna. Ajmo, ba, ako je ženska himna, onda baš sam se raznežio. Obožavam ženske himne. Jel da? Ma evo, sam sam se istopio. Pa nemoj, onda neću opijam. Ma da, daj bre, slobodno ako čekaj, je ženska. Neku drugu. Ajde, ajde, šalim se. Brodolom. Samo nemoj biti kon, on mi je bio brodolom. Budi malo drugačiji, ja imam fobiju od ljubavi. Samo nemoj biti kon, on mi je bio brodolom. Budi malo drugačiji, ja imam fobiju od ljubavi. Ma bra! Dakle, dragi moji prskoci, poštovani gledalci, ukoliko dolazite u Beograd, a dolazite, restoran Durmitor nalazi se na Novom Beogradu, mjesto gdje ovako uživam sa gospodinom Šivićem i Anči na ručku, a u Anemoni kod mog brata Kize vodim Olju Ivanjicki i naravno Marka Bulata.
A mogu i nju da povezam sa ovom. Ona je više gladna. Ona je više gladna, dobro. U Ognjište u Novom Sadu vodim sve vas na jednu veliku žurku, a sada specijalno za mog brata Kizu i za Anemone, zato i najavljujem Anemonu kao mesto koje se nalazi iza Zvezdinog stadiona, sa najboljim nacionalnim specijalitetima i sve na ćirilici da ti kažem. Pošto si rekao malo pre tu, imao si neku primedbu koju ja naravno imam. Dakle, peva nam Olja Karleuša, Bruce Halter, hit iz Big Brothera za mog brata Kizu. Kako? Hit B92. Hit B92, posljednik mene prozivaju. Ajde. Ma bravo, Marko Bulat i ekipa Dream Team s desne strane i Dream Team s leve. A došla je moja drugarica Sex for you, Hair for you, Jaca. Jaco, šta to ti nama radiš? Nema ko nije došao u ovu emisiju da pita da li je ovo moguće, je li to operacija, je li to nije operacija? Ne, naravno da nije operacija. Sean Connery, Elton John i Goran Štivić od Srba imaju... Da, ali moram da kažem, ljubitelj ženskog sveta Ben Affleck, mislim, niko ne bi rekao da on to ima, ali... 06-4-6-6-6-2-2-3-6-6, znači najnoviji svetski hit. Šta u stvari uradiš? Objasni nam najprostije moguće. Najprostije moguće, znači, nema nikakve hiruške intervencije, ništa ne boli, dođite kod nas, uzmemo vam kalup dela glave gde ste izgubili kosu. Ako ste izgubili kosu, rekla sam. Znači, odnosi se kako i na muškarce, tako i na žene. Određujemo im gustinu kose koju su imali ili koji bi želeli da imaju. Određujemo, znači... Nalažeš faktor M da ne nažulja? Naravno, kako da ne, i faktor M. Određujemo, znači, gustinu kose, boju kose, kvalitet kose, frizuru kako su imali i kako bi želeli da imaju, dužinu kose, znači mogu da biraju hoće kratku, dugu, srednju i tako dalje. I sve to za jedno mesec dana kad to stigne kod nas, mi to fiksiramo na delu glave gde oni nemaju kosu, tako da oni sa time nastave svoj život, spavaju, kupaju se, žive, vode ljubav, ajde da budemo i tako iskreni. Da pitam nešto mladu damu, pošto moja drugarica radi to godinama i recimo radila je u Holandiji, radila je na Kipru i to je maksimalno. Međutim, kod nas muškarce je sramota da odu da to urade. Ili urade, a kriju. Jedino Goran Štivić priznaje javno da je to uradio. Zbog čega? Pa zato što sada važi pravilo da su bolji ljubavnici, da imaju višak testosterona, oni koji nemaju kosu, pa je sad to, mislim, hit. Misliš da je to ili je neka sramota? I razlika za nas, mi imamo kosu. Da. Jel se dešava da ih je, zbog čega ih je sramota, jesi otkrila? Pa jesmo, otkrila sam, u svakom slučaju, mislim, najviše njih dolazi kod mene sa pričom da ih je sramota od komšija, zato što, evo, danas imaju kosu, sutra nemaju ili sutra imaju, dan nemaju, ali u svakom slučaju... Pa i odnesku vodu danas imaš, sutra nemaš. Pa da, ali mislim da je ipak lepše imati kosu nego nemati kosu, mislim, barem ja tako mislim. Naravno. A, mislim, to i žene isto takođe, mislim, mogu da se obrate, zato što uspešno to zamenju u kosu i ženama, jer žena bez kose, mislim, vrlo nezgodno da se pojave na ulici i profesije, isto tako mnoge žene rade u školi, a da nemaju kose. Znači, uglavnom rešavate problema dugoročno. Jeste, dugoročno. To nije perika, nije operacija, ljudi moji. Nije, mi to fiksiramo i to na svakih meseci i po dana se dolazi kod nas gde radimo korekcije toga. Odlično. Marko Bulat, opeo je nešto za moju drugaricu Jacu, ona je zaljubljena majka 18-godišnjeg deteta. Naravno, viš da te publika traži. Kaže, hoćemo jedan pelinkovac, moja drugarica Branka, i da zapevaš nešto za njen splav. Splav se zove Titanic. Opet, pošto nemam muzičku podlogu, pesma koja isto tako počinje. Slično koja je ovo malo. Ajde. Ćeš da mi daješ intonaciju? Može. Molim te, mol, ne dur. Aplauz za Marka Bulata! Dakle, ne propustite, dragi moji prskovci, da pogledate živi bend sa Markom Bulatom. Uživanje je obostrano, znači vi uživate, on svira, pa posle on uživa kad dobije pare, a vi sanjate, pa pošteno, znači uživanje mora bude obostrano. Tako i ja, kad idem na ovaj pro efekat, dok tamo se lomim, umirim, ali posle uživam, kad izađem pa me gledaju ove zederke i tako. 063-808-1808, moj drug Leonardo, vibrirajuća platforma, 354-3377, naravno, jedini u Srbiji ima licencu Nemačku za ove stvari, a Boga mi ima i licencu za ublažavanje bolova kod osteoporoze kod starijih dama i naravno radi akupunkturu, znači na Banovom brdu. Šta bi to meni nešto preporučio? Ne, u meni. Ne, nisam rekao ni za vas, ni ne sa vam. Ne bavim marketingom osteoporoze.
Taman posle, nisam ja ništa vas preporučio. Možda sam gledao u tom pravcu, ali... A što? Ne, gledao sam prema... Bolje ovaj, u njeg, gledaju pravo, mene, Olja. Kriv sam, ajde. Ajde da slušamo specijalno za Olju Ivanjicki. Imam jednu pesmu sledeću. Moj drug Marko Bura će da otpeva. Pesma je odlična i mislim da će biti pravi letnji hit. Zove se Nebeska kafana. Iako ne postoji, napravit ćemo je za nekih 100 godina. Skupljamo građu trenutno. Skupljamo građu. Ajde, Nebeska kafana, Marko Bulat, svetska premijera kod mene, naravno, u emisiji. Serbia Sound, motherfucker. Ajde, šiki dnes. Bravo! Jednog dana neću biti... Tatjana, šta kažete za pesmu? Super, bravo, čestitke. Jel bi mogli da su... Da bili su živi gudači, da znate, u pesmu. I violina. Baš mi Tatjana priča dok si ti pevao, kaže, ovo su sve živi gudači. Odmah je provalila. Tatjana, koncert u Las Vegasu, kad je? Ne, u Las Vegasu obilazim, ali za Seattle prvo idemo, znači... A šta radite u Las Vegasu ako ne svirate? Ili kockam, ili slušam Toma Johnson, ili Anthony Queen, ili Broadway, obično gostuje, leti, svakog leta. Jeste gledali Tom Johnson uživo? Tako da, kako da ne, to je moj omiljen, inače pevač, super je. Jaca je zaljubljena u njega. Jel da? Gerijatrija. Gerijatrija. Ali izgleda jako dobro za svoje godine. Dobro, izgleda po 52. Oslobio i skače, onako po bini, kao kad je bio mlad, kad smo... Mlađi, punavadar. Šta očekujemo u skoroj budućnosti od vas? Da, u skoroj budućnosti očekujete naravno neke nove snimke, verovatno sa Tajvana, pošto tamo posle Amerike preko Pacifika letim za Tajpe i tamo držim seminare, koncerte i naravno neke nove snimke. Pa to je aplauz, publika, pole, žena proputala svet. A ti u Karlovačke bisere, jel tako? Da. Kod Matije, izbor za mis, hoćeš se pojavljivati u nekim reklamama, spotovima? Pa vidjet ćemo. Znači, očekuješ pozive. Moraš da budeš aktivnija. Malo pre si izjavila, ne bi na estradu tek tako, a znaš šta, bez ulaganja nema ni dobiti. Tako, Anči? Tako. Anči, 15. promocija tvoja. Definitivno, 15. pre tog 3. avgusta, mesec dana, mog malog Kristijana, pošto moram da pozdravim, naravno, dete od mog brata i definitivno novi fudbaler AC Milana. A tetkom odmah završava ugovor. To je, brate, prava stvara i brat je fudbaler, to znam. Da, pa zato. Zahvalnica, Marko, stigli smo i do zahvalnice. Gde si dobio ovu zahvalnicu? A ne, ovo nije ti, ovo je PR, kad zove, PR uticao na tok emisije. Da, da vidimo PR kad desi. Ima li još nešto sam zaboravio od tebi, mislim? Imaš plave tange, to smo videli. Naravno, šalim se, to mi je rekao Marko Buvac. Video slučajno kad si se nagla. Šalim se, naravno. Zahvalnicu smo dobili. Zahvalnicu je dobila kompanija Menadžer na Vidovdan u opštini Obilić, koja nažalost nije više... Kako se naljutila? Ne, nisam, nego je... Tema je zaista ovako... Tužna. Teška. Da se ozbiljno. U selu Plemetina, jer u opštini Obilić žive uglavnom, nije uglavnom, nego žive Albanci, pa su Srbi prinuđeni da dan opštine prave u selu Plemetina i oni su za... Gestove dobre volje koje je kompanija Menadžer pokazivala prema njima, pre svega deci iz njihovog sela, njihovih okolnih sela i iz okruženja, nama dala zahvalnicu. To je prava stvar. Zahvalnica. Evo, aplauz, molim vas. Tako. Ja ću vam dati Faktor M, a vi meni dajte odluku. Zahvalnicu. Zahvalnicu, Faktor M. Šaljemo, pošto. Olja. Dehajale. Imamo, približavamo se kraju, već me opominju tamo da kratim, probio sam sve moguće termine. Imate li nešto za kraj da dodate, oduzmete, da nas posavetujete? Vas, ja da sam. Ne mene, nego sve nas. Vi ste doktor, publiku. Šta ja vama da kažem? Pa dobro. Mi možda. Smo svi samo pacijenti. Dobro. Šta je, evo ruke. Svaka čast, je li vam bilo dobro? Super. Doći ćete opet, naravno, kad budemo skuvali kafu na vreme. Stižem se poput. To je prava stvar. Aplauz, molim vas, za Olju Ivanjicki. Bila mi je velika čast što ste bili moja gošća. Mlada damo, vi za kraj outlet. Ne, bilo je zaista sjajno, zadovoljstvo je biti vaš gost, vaša emisija je dosta gledana. Ja bih iskoristila priliku da sve vaše gledaoce iz dijaspore pozovem da se jave vama ili na telefon 011 20 28 500 i da budu sigurni da će njihov gest dobre volje završiti tamo i u pravim rukama, jer nečije malo je mnogo za one koji nemaju ni malo.
naravno. A možete se javiti na 064-662-2366 jer i tu treba gest dobro voditi. Na dobro radite pravim rukama, naravno. Marko, aj nešto za kraj odpravi mladi dan. Opet. Imaš neki ogled? Ne, ja mogu da ti kažem da ja inače izbegavam, to znaju svi ovako i mislim gde nemam, da kažem, uslove za pevanje, ne pevam nikada ovako. Ali je stvarno nikada ne pevam. Prizad je bila lepa atmosfera, dobra ekipa. Ovaj dana radim u kafani da ljudi imaju prilike da me slušaju i da uživaju, ali pošto je publika takva kakva jeste i ti voditelj kakva jesi, morao sam da posustanem, to je PR menadžer uticao da omekšam. Tako je. Jel ti bilo dobro? Odlično. Imaš nešto da poručiš za kraj publici? Ništa, su živi, zdravi, se bave sportom. To, vidim da si u formi, hvala ti što si bio moj gost i prognoziram svetlu budućnost. Mlada damo, 19. 20. Ne, od 9. do 12. Ne mogu da te zbunim nikako, od 9. do 12. Izbor Miss Karlovački biser. Dobro, samo ti priča, ja da ti izvadim. Na broj telefona 021. 882206. Kločika Matije, velike nagrade. Znači, prva misa dobija 600 evrića, druga 300, treća 200 i tako redom. Jedna dobija 7 dana krstarenje na Mediteranom sa mnom i će jaca care for you kao zaštita. Dobro? Ništa, pošto svi govore telefone, ja ću reći moj sajt www.tatjanaolujic.com. Možete gledati gde Tatjana sam u kom. Tatjana Olujić ili Tatjana Čvarić? Tatjana Olujić, izjedna.com. Možete gledati gde sam u kom delu sveta, gde je koji koncert i tako dalje. Odlično, a kad budete u Beogradu pravili koncert, molim vas da pozovete ovu ekipu kamermana da... Obavezno. Da odu i oni su bili na Sinanu Sakiću, bili su na... Da, ali trebali bi da odete na Olujićku, molim vas. A bili ste, evo ga. Aplauz za Markorija, molim vas. 064. Znači 064-662-2366. Vreme je da vratite vašu glasu nazad. Javite nam se. Tako je. Anči. Novi CD u prodaji. Slušajte, uživajte. VIP naravno. Jesi zadovoljna sa uslovima VIP produkcije? Jesi. Goran Štivić, profesionalac maksimum. Pa znaš što sam je rekla za moj CD? Ponovit ću se, ali nema veze. I za CD ove plavuše stoji jedna zanosna crnka. I za CD ove plavuše stoji jedna zanosna crnka. Dragi moji poslušalci. A to je vlasnica VIP-a, molim te. Objasni ko je. Aha, bravo, nisam znao. Dakle, pozdravimo i vlasnicu VIP-a. A sad, dragi moji poslušalci, polako, sigurno, zahvaljujemo prvo svima vama, drugo, našim dragim gostima koji su bili fantastični. Treći, zahvaljujemo Zederu 063-808-1808 i ovako predivnoj Zederici Ani, koja zrači sa ovog Ultra Zeder tankog šanka. Dakle, 063-808-1808. Telefoni na koje možete dobiti najsigurniji autosigurnosni sistem. Naravno, odmenska voda, već i ptice na grani znaju da je najbolja voda na našim prostorima. Evo, i PR-ka je rekla da odmenska voda neodmenjiva, leči mnoge bolesti, probleme sa kožom, mokrećnih putova, bolesti organa za varenje, bolesti kože i tako dalje. Imate KSS je ekskluzivni distributer za celu Srbiju, self losion, losion za samopotamljivanje, naravno Faktor M, moji drugari iz Niša, Goran koji je čovjek, ceo život se bavi time pa je sad i došao do vrha. Iz bilo kog razloga želite da pocrnite, nije prevara, ne može, dobro se utrlja, dakle, pocrnite maksimalno za 3 do 4 sata, dakle, prava priprema za sunčanje, posle sunčanja imate kreme, dobili su svi moji gosti gde šta, kako i koliko. Naravno, ne zaboravite da posle ove emisije odlazimo u ognjište, mesto u Novom Sadu gde se provodimo najlepše, Marko Bura će nam pevati, ja sam pripremio sit niš i ne sekirajte, tu je kod moje menadžerke sve, ono, da se iskešira, pošto koliko što tvoje nas... Ne da keširaš, nego da se naseče nešto. E, to, u ognjištu ima, brate, koliko hoćeš toga. Naravno, Kiza Anemona, moj brat, za njega puštamo zadnju pesmu i naravno Durmitor u Beogradu, a za kraj slušamo hit iz Grand produkcije, Mlada dama, perspektivna i ono što se meni mnogo sviđa i napravila je veliki hit za Vrnjačku banju, bivši dečko moj, Marina Tucaković. To je okej, to je proverna varijanta, ali meni se sviđa što je devojka upisala medicinu. 19 godina, Dajana, hit. Idemo, bivši dečko moj, hit prsuka za ovu nedelju. Ćao!